Da znam mnogo stvari za koje mogu... Znači, gde sam ja te poljubio? Gde sam te poljubio? Kad sam te poljubio? Ja sam rekao... Kad sam te poljubio? Može ti ugasim cigaru u oko, mamu, ti jeber, imaš 40 godina, bre, debilu, ja. Neko je ušao u spolje, rekao što si se ja pričao... Ti si psiho, bre, plašim se od tebe, bre, majmune, ja. Ma jebaću ti mater do kraja realitija. Ja sam 150, ja sam rekao za stolom ovdje tu. Alo? Koji je njegov problem? Sad gledaš, koji je moj problem? Jebaću ti bre mater, evo pričaš da se ljubila sa mnom bre, crkla da Boga, ne bi te poljubio bre. Sti normalna bre, majmune bre. Ko to priča? To to meni nije rekla. Jebaću ti mater pri... A to meni nije rekla? Alo, tebe da poljubim. Viš došli momci ovdje. Da jebaju se ti tebe da poljubim, tako. Jebaću ti mamicu, debelu. Previše si ti lijep da bi ja tebe poljubila. Ti si bre debil, bre, pa jedan, bre, majmunski. Pitaj nju za Jordan. Znači, nabiću ti klaban usta, krčka ti mater. Jebem ti materu, pitaj. Ljubavi. Ovaj... Pa ja bih se ubila prije nego s tobom ljubila, alo! Alo! Nemoj da me pominješ! Alo! Pitaj nju šta je rekao za mog dečka. Preklinjem te! Alo, Sjaši, jada, vidi kakav si, vidi, imaš i ogledalo, jada! Sluši, preklinjem! Imaš i ogledalo! Čuti! Imaš i ogledalo! Ja mogu da te zamolim za nešto? Mogu li ja tebe da zamolim, Sjaši, još me? Da prekineš da mi pominješ ime! Alo, ne pominjem te, pominju te ljudi kad uđe uz polja, isprdaju ti, otvaraju ti moza. A isprdaju me za tebe, tebe. Alo, mene ti ne zanimaš, kapiraš da mene zanimaš i ti si to ukapirao još ono uveče. To je ljubav, to je ljubav, to je ljubav. Znaš šta je ljubav? Jedan. Što se krije se, pa neću njega ispolijem, on treba mi iz napada ovdje. Ne, ko, ja ću tebe iz napada. Mamu ti jebem. Kuži kura, Jackson, jebi se tamo. Mamu ti jebem. Kuki je kura si jebem. Jak se ne? Možda, alo? Ajde, bodi me, ide kući, molim. Alo? Čekaj, pusti. On mene svaki dan gura, u čemu se radi? O, jesi normalna ti. Alo, čemu se radi? On mene može da... Pa šta, odjebe, što? Ti da branite njega, šta je? E, nemoj mene, dje. Ajde, brate, joj, ti sam se nervirao, nisam se rekao. On mi uvijek sam spominjao dete, znači, kako pati mi, kako mi ovo ne se razumije. Razumiješ što ću, aj vamo, volim. Svi ti se sprdaju. Sprdaju ti se svi majmune. Šta me vučiš? Pa neka se malo. Ja njega! Ja njega, on mene! Alo, je on pička, pa ga se branite! Prekini me, pominješ, majmunko! Ma ne pominjem te, Sanja te je pominjala! Ljuta ti, uđeru, fit! Nemoj! Čekaj, on mene može, ja njega ne mogu, jel? Omeri, saj sam pa, brate, nemaj me nerviraš, blamiraš, on mene može nerviraš. Ti se blamiraš, blamiraš, zato što se uopšte nerviraš. Već je klipove s ovim debilom, bre. Pa nemaš ti, brate, ne spušaš ti se opet. Ne, opitno, neću me pominju u klipu. Alo, sto puta me udario kog sam ušla u reality, u čemu je problem? Sad ću da te nabodem. Aj, nabodi me, ti, pičkice. Ajde, brate, ladi, molim te. Pa debil, neću da me stavljaju klipove s njom, bre, mentolka. Pa neću, brate! Mislim, ružno je kralju, ali nema veze. Nema veze, zato sam ja 100 puta govorio kad neko kaže, znaš zašto si ovdje? Ne znam zašto sam ovdje. Zato što me kad god sve šta me god iznervira, ja razmišljam o tim stvarima. Pa nebitno. A pitaj, šta? Pa naravno, pa zato što sam ja došla naknadno, niko neće da podrži mene. Kaka budala, šta mi Zorica rekla? Alo, nemoj s kim da plejiš, debilo je. Šta je Zorica rekla? Sjećaš šta ti rekla pred Kazinom? Pa neću, ja da pričam. Pa ajde, vrate, ono, iskuliraj me. Možda nije normalno. Zato je ne mogu, neću da me stavljaju u klipovi. Pa se, bije se sa ženom, pičkice. Kako puta to ti nisi žena, ti si mor, zabogite u glavu. Alo, pa nisam, već ja uzimam od tebe, pičkice. Vidi ga, majmočiću, svi ti se sprdaju napolju, alo. Znači, kako puta da ti kažem, namerno to radi zato što se pecaš na to. Pa boli me kurac. Znači, se jebe s mojim drugom, alo. Pa kaka je igra, nemoj me pominješ. Pa nemoj mi, nemoj da pominješ. Znači, da se pecaš na snim. Mnogo i tenziju veliku stvar. Debilu, debilu. Jako me razbudi. Aj skloni se, praviš mi tenziju, brate, ja samo hoću da pogodim. Praviš mi tenziju, ja
Nemoj da me pominješ, Filipove. Te svaki put, znači, me pominje, debilka. Nema veze. Ali to je tako. Šta je šta se ja? Pa u klipu sam s njom, bre. Pa moram biti u klipu. Neću da beži. Kad mi se izviniš, kad mi obećaš da mi više nećeš riječi, reći onda ću da se maš. Alo, ja tebe ne mogu, ja se sprdam s tobom. Prekini govoriš alo. Ja se sprdam s tobom. Je, možda saslušaš jednu rečenicu? Jel imaš muda da saslušaš jednu rečenicu? Ja imam, nego ti nemaš muda. Jel imaš muda da saslušaš? Ti da imaš muda, nikad ne bi ruku digao na mene. Evo, neću dignem ruku na tebe. Jesi siguran? Možda saslušaš jednu rečenicu? Alo. Anđela te tu bila kao pičkicu ispred. Anđela je top pička, šta si ti? A jest, Anđela je top pička, ali ti nisi ti? Top frajer, u tome je fazno. Mene boli kura za mene, ja ne muvam sebe, muvam top pičke. Alo. A šta si ti? Alo, znaš što sam ja? Šta? Ono što ti nikad nećeš moći da budeš. Ja se izvinjam zaista. Da, neću biti morž, debeli, odvratni, glavati, žutozubi. Ti tako lep, vi kako si lep. Pa nisam lep. Kako si lep? Pa ja volim lepe devojke. Ali kako si kurs. Lep? Kao lutka si. Ja u životu ništa ljepše nisam. Slušaj, možda me ne pominješ više po klipovima i da stvaraš. Vidiš uši, nozu. Jer možda me čuješ šta ti pričam. Sve ti je srazmjero, prelep. Jer čuješ šta ti pričam? A lutka si, prelep si. Da, to što sam ti rekla. Šta je to? Šta s tim? Sanja došla sam pričam. Sanja! Ne, druga Sanja. Slušaj, nemoj da mi pominješ više. Ja tebe ne pominjam. Ovdje mi se sviđaju drugi devojke. Alon, ti se meni ne sviđaš. Možeš i da shvatiš da mi se ne sviđaš. Pa batali me, degenko, psihopatska, imaš 40 godina. Ti se ujutru digraš i meni kažeš jebem ti mani. Oni će sparati mene. Isti kurec, razumiješ ti? Isto će ti tako biti. Ja tebi nikad... Još više će smarati. Pitat će me... Svataš? Polijevaš me sa njenim sokom, alo, meni to smiješno, alo. Ja ti se kunem u sve da nije smiješno. A ja molim te, nemoj da mi pominješ više. Zamolio sam te. A ja tebe neću da pominjem. Sad mi se ne lupa šamar, ne izlazi mi se napolje trenutno. Pa dobro, zanimljivo ti me, ali ako ti budeš nastavio tako, ja ću te namjerno izazvati da ti izlutiš nastavio. Šutnut ću te u nos. A nećeš mi šutnuti u nos. Evo, čim ode obezbeđenje, šutnut ću te u nos. Evo, evo. Kunem ti se u život. Evo, super. Ne treba ti ovo da ti imaš ovakve klipe, da snimam samo ustav i o ti vidim. Ne razumeti koliko ona mene smara. Pa kad mi se izvini, kad mi obeća da me više neće usta uzimati, da mi neće sve ujutru. Evo, evo je Sanja, jel prva počela spiku? Dobro, sad ću opušten. Dobro, rekla je ti, Jack. Ne, ja mogu da upišti. Jel si ti prva počela ona? Ne, ja sam rekla da li nadnici, da li nekome sam pokomentarisala uz prnje. Rekao, sad ću da napravi... Nema sprnje Sanja s njom. Ona je psihopata od 40 godina koja me po ceo dan gleda i prati po kući tebe. Dobro, ja to ne... Meni vrlo malo fali da je šutnem u glavu. Ja sam se sprdala na foru. Šta? Aj ti doživi ovo krmače da te prati ceo dan po kući, bre. Ja mislim da se danas nisam nijedno. Kuliraj. Napušću je majke. Da, oću. Da, oću. Da, neću. Da, oću. Dragice, poziv koji se ne odbija. Ne, ja kuliram... Da li je moguće da nasedaš na njene provokacije? Debra, ja kuliram nedelju dana. Ja se družila sam jedan dan i vidjela delu da nastav. Videla sam lišima sati. Ona te gleda, ceo dan me gleda, debilka, brate, ide za mnom iz verame. Ja tebe ne volim, znači, ali ti treba da budeš diskvalifikovan zbog njega. Možda me boli kurac, majke. I za honorar i za sve me boli kurac. Ne može da te boli. Ej, budalo, pa što si bio 4 mjeseci ovde? Ja nisam reality igrač. Neki šef poziva sve za drugare da sednu za sto.
on se radi, taj bro? Znam. Videla sam kako me ne gledala kad sam ja ušao. Ovako, ušao mi u usta. Da si ti jebam. Ti si trebao da izjebeš pa svima dragicu, što da je u dupe, jebat ćeš opet dobre pičke. Tako što ti imaš kompleksa, što je ona debela i ružna. Ne, ti si jebat. Jebamo ti ili da sam to jebao. Neću da imam klipove i priloge s njom. Šta da nem neko rekao? Pa treba da imaš klipove i priloge da se šitiraš u glavu. Ti se, brate, primaš, eto, to mi nije jasno. Dobro, dragice, i meni Mići si rekla isto da je bio poljubac iz drveta u pubu. Rekla je. Za drugarica. A, ja sam molila da sednete svi za sto što pre... Ako me čujete uopšte. Stala sam ja. A ti ne treba da se ljubiš. Sprdam se nedelju dana, ali ona priča kako sam se ljubio s njom. Dobro, ti kaži i pušila si mi. Dobro, dragice, priznajem. Poljubili smo se, pušila si mi. Ne, smo se poljubili, nikad se u životu ne bi poljubila. Jaka, što ti je? Priznajem, puca me sujeta, brate, jebo sam lošu ribu, to je to. Pa od njega. Za drugari, još jednom dobroveče, ja bih vas zamolila da sednete svi za sto i idemo na sledeći prilog. Vidio bi tebe.